E princezo, umiremo od želje da te upoznam sa nekim. Džafare, pusti je! Princa Li, da li si to ti ili neko drugi? Njegov lik puki je trik jer znamo ga svi. Sad sledi sramotan krah, u laži kratak je dah. S Bogom zauvek, dragi princa Li! E, bolje rečeno, Aladin! Ali? Jasmin, pokušao sam da ti kažem, ja... Taj Ali maskirani, naš je Aladin! Lažov je on običan trik, verujte mi! Sad loš doživeće kraj, kleptomanijak taj! Na jedan će on sada daleki put, sa lažima njegovim nek bude drug! Sad nestati on će, ko njega hoće, nek sada nađe svoj kraj! S Bogom! Zdravo, vidimo se! Ode princa!